Rečenica koju ste negde izgovorili, a koja vas verovatno i oslikava, da ste za neke strašno jednostavni, a za druge jednostavno strašni. Kad ste to postali? I koji ljudi imaju privilegiju da prema njima budete strašno jednostavni, a prema nekima jednostavno strašni? Pa i ovo drugo je privilegija. Isto. I za jedno i za drugo kod mene moraš da se izboriš. Da budeš veliki borac, da se izboriš, pa budeš toliko neuljudan, nepristojan, neprilagodljiv situaciji, da ja kao normalan odgovor toj prostoti budem jednostavno strašan. A za druge ljude koji su prijemčivi, dobri, korektni, bez ičega što bi moglo tu korektnost da zaprlja, budem strašno jednostavan. Od detinjstva niste voljeli da budete u velikim skupinama ljudi i prosto ste tražili sebi put gde ste mogli da radite kao samotnjak, međutim vas je talent opredelio, završavate akademiju i postajete Bojanova beba, tako da kažemo. Koliko vam je značilo to na samom početku karijere? Pa i sada mi znači prilično da vam kažem da ja nisam bio Bojanova beba, ja sam došao pre nego što je Bojan Stupica postao upravnik. Mene doveo u pozorište gospodin Eli Finci, u to vreme drugi Eli Finci. Došao sam u nekom kompletu sa gospodinom Tarasijem Uzunovićem i gospodinom Gojkom Šantićem. Nas trojica smo došli zajedno. Ne sjećam se da je neka devojka dolazila, to je žena u to doba naše koleginice. Taj epitet Bojanove bebe postao je kasnije opisni pridev za jednu celu generaciju koja je primljena, generaciju glumaca sa akademije koja je primljena istovremeno. U tu generaciju spada gospodin Brajević, Voj i tako dalje, Đurđe Cvetić i sl. Meni lično taj epitet nije značio ništa. A imam utisak da ni ovim drugim ljudima koji su davali nama poslove i učestvovali u ovome nije imao nikakav značaj, zato što kod nas ljudi kao autoriteti traju veoma kratko. Zašto je to tako? Pa zato što je naša priroda takva. Mi autoritete gledamo što pre da potrošimo. Računajući da je bolje da potrošimo autoritet pa da postavimo nekog drugog, nego da budemo verni jednom autoritetu. U ostalom, poznato je da nema loših kraljeva, ima loših podanika. Pa oni izdaju kralje i to bude tako. Kod nas se prilično brzo menjaju vlade, jel? Pa to bi mogao biti uzrok ili razlog. Imate bogatu filmsku biografiju, preko 120 igranih filmova. Podjednako dobro glumite i u pozorištu, i dramske uloge, i komediju. Gde se bolje snalazite? Ne znam gde se bolje snalazim. Ne bih smela da vam odgovorim na to pitanje gde se dobro snalazim, zato što ima ljudi koji vole te komade u kojima ja računam da se nisam dobro snašao. Onda bi na taj način vređao ukus tih ljudi kojima se to dopada. Znači, neću govoriti o tome, ali mogu da govorim o tome šta više ja lično volim da igram. Ja lično više volim da igram komediju. Zbog toga što komedija kao pozorišni izraz ima za rezultat vaše dobro raspoloženje i zadovoljstvo, sreću, neki oblik sreće, da. A tragedija sama po sebi, ona nosi sa sobom mučninu svakodnevnog života. I bez obzira koliko je ta tragedija komplikovana ili dobro napisana i tako dalje, vi ipak ne možete izaći nasmejani ili raspoloženi iz pozorišta. Bez obzira koliko je to dobro napisano, koliko je Šekspir tu pokazao da je veličanstven i tako dalje i tako dalje. Ja više volim da ljudima
donesem nešto što se zove lepo raspoloženje, osmeh i slično, nego da ih činim neraspoloženje. Imaš tu kod Gornjeg Milanovca jedno selo, jedno mestašce, zove se Nevade. E sad, šta bi čovek rekao kakvi ljudi žive tamo, jel? Zaključio bi da se tamo žive neki ljudi koji metnu to što se meće, tamo u to šta se meće, jel tako, i ne vade. Sad, zašto ne vade, zašto ne vade? Pa ne sme niko ni da pita. Da li je to taj stav mesne zajednice, da li je to odluka neka interna, ništa u valu, ne vađa mi o tom i ne govore. Pa i šta imaju da govore, njihove da stave i da ne vade. Ovi ostali neka pitaju. Jedan naivni pitao zašto se ovo mesto zove Nevade. Nisu nevađani hteli da mu pričaju. Pa znaš šta su mu rekli? Ajde kume, dovedi ti tvoju strinu, pa nek ti ona posle priča. Znaš, imaš tako. A imaš opet mesta, za koja ne treba kum. Sama sebi nadenu ime. Evo, recimo, imaš tu u Crnoj Gori jedno mesto, bila tu neka devojka u okolini, uda se tamo daleko od svog sela i tamo gde se udala bila dobra, ovako fina, prijatna. Bila i dobra i zaovama, i jetrvama, i svekrvi, svima bila dobra. I svom čoveku. I živela ona tamo jedno vreme i uželi se svojih ovamo krene. Ali dogodilo se tako, to se dešava, da nije imala spremne gaće za usput. Šta će da radi, uzme, pita za ovo, izvini, ali možda mi uzajmiš tvoje gaće za usput, vratit ću ti. Ma kako nema, ma nećeš da pojedeš ove gaće. Ništa, uzme one gaće, krene na put, sve išlo u redu. Kako već to bude, jel tako, usput, jel? I baš kad je bila iznad svog mesta, znaš to kad se to tako zove? Baš iznad mesta njenog, u jednom šumarku, sretne momka sa kojim je ljubavisala pre nego što se udala tamo u to mesto. I ovaj njen momak silno joj se obraduje, znaš, ovako. A pošto izgleda nije bio reči da to ispriča rečima, a izgleda da je bio i tanak sa živcima, krene da joj trga one gaće, da joj skida one gaće. Ona počne da se dere, ni, zaovine. Nije se ona plašila njega, imala ona sa njim minuli rad. Nego se uplašila za gaće, razumiješ. Bili tu neki čobani, čuli to mesto se do dan danas zove zaovine. A to sve zavisi od kuma. Zato ja i govorim, sve zavisi od kuma. Kud ideja za kabare? Jednu formu koja u to vreme kad ste vi počinjali sa kabareom baš i nije bila rasprostranjena na ovim prostorima. U to vreme je bio je jedan film koji je imao širok odjek u svetu i imao isti naziv Kabare. Bob Fosse mi se to režirao. Na mene i to delovalo, ali ne samo to, više delovalo na mene gospođa Rahela Ferrari, koja je igrala u jednom mađarskom kabareu, u Budimpešti, u jednom jevrejskom kabareu. I ona je meni neke savete davala da se bavim time, znači što je to izuzetna pozorišna forma i tako dalje. Tako da mogu da kažem da je ta klica koja me zarazila kabareom, koja mi je kasnije izmenila život, i ne samo meni, nego mnogim ljudima koji su se bavili kabareom, da je potekla od nje. Ja mislim da je to odgovor na ovo pitanje. Ne mogu da vam ne postavim pitanje, a vezano za Srećka Šojića, koga zaista ste maestralno glumili u prva četiri dela Tesne kože i svi vas nekako poistovećuju sa tim likom. Nastavak Pavićeva Bela lađa, da li vam to negde smeta ili ste prosto negde srećni, radujete se tome što ste postavili veliki pečat u glumi, a eto, u liku Srećka Šojića, između ostalih. Pa skoro da ste odgovorili na to pitanje. Bilo bi potpuno besmisleno da se bavim glumom i da postignem
uspeh tumačeći jedan lik takvog tipa i da zbog toga budem još nezadovoljen. Ne znam kako bi to bi bilo paradoksalno. To bi bilo isto kao kada bi se borio celog života da budem popularan, a onda na ulici nosio crne naočare da me ne bi poznao. Upravo to, ali pitam zbog te neke, u svakom poslu postoji sujeta, u glumačkom zanatu je ona nekako izražena, pa neki možda i mlađi glumci ne vole da ih poistovećuju sa nekim likovima za koje oni smatraju da nisu, jel te? Šta da nisu? Pa da nisu ostavili pečat ili tragili da prosto oni mogu više i bolje. Znamo da je žan komedija prosto najteže glumiti. Ja mogu da igram najbolje što mogu, a vama, gledalcima, ostavljam na izboru da vi odaberete šta vam se najviše dopada. Ako se vama najviše dopada Srećko Čović, ja sam ponosan na to isto kao na Hamleta, recimo, ili na Otele gde sam igrao Jaga i tako dalje. Međutim, nikome ne pamti po Jagu, ja pamtim je uglavnom po Čoviću. Taj lik je veoma komplikovan i kao u psihološkom smislu, kao kategorija je potpuno nezamisliv. Reću vam zašto. Srećko Čović nema ni jednu pozitivnu osobinu. On je apsolutni negativac. Ali nema gledaoca kome on nije bar simpatičan, ako ništa više. Šta je razlog? Tome to ne bih umeo da odgovorim, ali je ovo činjenica. Evo, to je pitanje koje bi ja mogu vama da postavim. Ali sreće da ja ne pravim intervju, nego vivo. Možda nekom drugom prilikom, nikad se ne zna. Trenutak. Razgovarat ćemo kao poslovni ljudi. Ne ovako. Ne ovako preko žice. Da se nađemo u neko separence uz neko mezence, pićence. Dogovoreno. Sačekajte, Panite. Alo? Šajte na telefonu. Slušajte, već sam rekao u vezi toga, ukoliko ne uzmete ove naše ventilatore, nema kafe. Nema, samo vezano. Ne morate više da sarađujete. Ne mora. Ima ko hoće. Kaži, Panite. Nedeljković Oliver, zapamtite to ime. A šta je s njim? Taj ne sme da prođe. Šta ne sme da prođe? Pa, konkurisao je za ono jedno mesto. Zapamtite dobro, Šojiću, taj ne sme da prođe. A zbog porođenog? Kako porođen? Pa će da dobije bebu. Oliver, Šojiću, pa to je muškarac, kakva beba, kako porođe? Pa zašto onda da ne prođe? Zato što mi je ponudio mito. Šta kažete? Došao pravo u moju kancelariju. Puši i nudi. Koliko nudi? 3 cigle. 3 miliona, Šojiću, zamislite. Zamislite. Kaže da ima para koliko hoćete. Kud imaš vas da nađe? I još kaže da sam ja najviše zacepio. Od koga najviše? Pa od ostalih članova komisije. Kako se zove ovaj? Nedeljković Oliver. Oliver. Pa dobro, je li ostavio on neki telefon, neku ceduljiče, neku malu akontaciju? Ništa. Izgubio se dok sam se ja osvestio. Izvukao se da izvinete kao puvanjak iz gaće. Dobro, Pantiću, što ste me obavestili. Ja sam smatrao da mi je to dužnost. Pravilno. Važno je, Pantiću, da ste vi čisti. Miran san, to je najvažnije u životu. Kirko! Kirko! Kakav cirko, bre? Dizaj se! Ja te čekam tamo kao budala, a ti spavaš u tu vodu kao krokodil. A meni spavam, rođen, nego ti sam se zamislio. Hoćeš ti da se dizaš ili nećeš? Polako, bre, zdizanje, rođo, bre, ni kafućino nisam popio. Le, ovaj narod mora da uzme motku šake. Mora, rođo, mora.
Baš sam o tome razmišljao kad ti uđe, pa bre mi živimo u lopovsku zemlju, rođe. Ovo neće izađe na dobro. Neće, neće da znaš. Neće, neće, sigurno. Ja sam vrlo zabrinut, rođe, u koji pravac ova zemlja kreće? Šujiću, hoćeš li ti da izlaziš iz tu penu ili da te ja ubodem svoj šacir u dupe? Šta, rođe? Pa da izripiš iz tu kadu ko delfin u Disneyland. Pa što, rođo? Ili hoćeš da uzem ovaj fem za kosu, pa da ga uključim u struju, da ti ga malo bacim u kadu, a? Pa što je uzeš u fenu kadu, rođo? Da te utepa struja kroz tu vodu, kad grom neće. Da crkneš, bravo jedna. Čekaj, rođo, što da crknemo struje, rođo? Pa, pošto si htio da se sam ubivaš, ja ti pomognem. Rođo, nemoj da grešiš dušo, rođo. Ja još uvijek razmišljam o tu mogućnost. Zona 3 evra. Koja 3 evra? Pa, toliko si rekao da ti je ostalo na račun. Samo 3 evrića džubre jedno. A, jeste. Jesu li ti to mandali tvoji hakleri? Nemoj da mi pominješ hakleri, rođe, molim ti, nemoj da mi pominješ. Pa da ja lepo tebe isfediram u tu vodu. Čekaj bre, rođo. To su mi stranačke pare, rođo. To su iz budžeta, rođo. Kažete da volite da radujete ljude i to uspevate i da im izmanite osmehe, da im oterate tugu i svojim ulogama. A koliko ste vremena imali za svoju porodicu? Rekli smo da ste snimili mnoštvo filmova, mnoštvo pozorišnih predstava, igranih serija. Ti u principu ne možeš da stigneš sve. Neke stvari postanu primarne, a druge po prirodi stvari postaju sekundarne. Tako da ako čovjek hoće karijeru, onda teško može da pokrije i potrebe, izuzimajući materijale, naravno, emotivne potrebe svoje porodice. U tvom uspehu mora da učestvuje i tvoja porodica. Zato što je moj uspeh i uspeh moje porodice. Ukoliko nema te kompatibilnosti, onda nijedan od uspeha nije vreden. Meni je ostajalo malo vremena za porodicu. Jednog trenutka vam je možda i došlo da dignete ruke od ovoga čime se bavite. Prosto ste izjavili da jednostavno niste mogli da se, uslovno rečeno, prodate nekim rediteljima i nekim ulogama, te stoga ste se okrenuli čuvanju domaćih životinja. Pretpostavljamo da ste tu, čak ste se bavili i privatnim biznisom 15 godina. Šta vas je ponovo vratilo? Pa, lakše je raditi ovaj posao od toga. Udobnije je raditi sa domaćim životinjama, a to nisam radio profesionalno, ovo drugo sam, ovo prvo što ste pomenuli, to sam radio. Međutim, sve je to skopčano, to je privreda, to je mala privreda do duše, ali to je skopčano sa parama, sa brojanjem novca, isplatama, platama, doprinosima, nekim svinjarijama administrativnim kojima ja nisam u stvari mogao da odgovorim tim obavezama, nisam mogao da odgovorim. I sa velikim zadovoljstvom sam sačekao ono vreme kada novac više nije bilo u zemlji, pa su refundirali to materijalima, kada je bila robna razmena da bi se smanjila inflacija. To sam jedno dočekao da zatvorim tu radnju, mada sam je vodio 15 godina, kaže 10-15 godina. A ovaj posao, prva stvar što ga čini komfornim, je to što vi nemate kontakt sa novcem. Mislim, vi nikoga ne isplaćujete. To što ste vi uradili, to dobijete i to je kraj, to je početak i kraj. Vi ne možete da igrate na otplatu, niti neko vas angažuje za otplatu i tako dalje. E ta jednostavnost i neopterećenost koju nosi ovaj poziv, mene je opredelila da se ja vratim u ovom pozivu. A ne mogu da kažem još nešto, ne mogu da kažem da sam ja potpuno imun na svoje uspehe. Ponosan sam, naravno, i u svojoj biografiji mogu da popunim nekim lepim trenucima i u pozorištu, i na televiziji, i u filmu. Tako da sad, pošto sam blizu penzije, kada budem ovo sve završio, moći ću sa
dozom lično zadovoljstva i sreće da kažem da sam svoj profesionalni život proveo onako kako sam smatrao da bi trebalo da izgleda jedna uspešna karijera. Pozdrav, pozdrav svima na severnoj i na južnoj polulopti od mene postola. Pozdrav svima. Jao, kako sam umoran. Moje se zna. Kuća pustolovina, pustolovina kući. Ja sam pustolovine pravo idem kući zato što znam da me u kavezu čeka ovaj vazduh, ustajali vazduh koga sam ostavio kada sam krenuo u pustolovinu. Ja ga pustim, on izađe, onda pusti sveži malo da se on zabavlja, onda proba malo bodljikavi sok od kaktusa, on bocka, to nije knjezevi sok od neki mandarine, ne, to je bodljikavi sok od kaktusa. On bocka, ali snaži, snaži. I ja kažem, to ja moram da tešim i foteljicu moju. Kažem, čim obavim pustolovinu, ja idem pravo da stanem. Osim, kao sada što sam morao da idem da tražim tamo po oblacima doktora Grozozu. Kako sam umoran. Kako sam umoran da vi znam. Ja ne znam da li, ne znam da li ovaj šešir moj. Dakle, jeste moj. Od umora, ne znam. Meni trni mi odelo od umora. Cipele, moje pustolovne cipele, ja ne znam da li su moje. Tako sam umoran. Od ovoga, da. Doktor Grozozov, da, doktor Grozozov. Vi znate to ko je doktor Grozozov? Ma znam, naravno da znate ko je doktor. To je onaj zli naučnik. To je onaj zli naučnik, onaj koji se bavi samo pakostima, soli torte, pušta vazduh iz guma na biciklu, pa onda žvakom u zvonce, pa zvoni, ono, samo pakosti izmišlja. To je moj omiljeni neprijatelj, to je. To, mi smo stari neprijatelji, god. Da, u stvari, svet, ceo svet je drhtao od njega i njegovih zlodela. Govorio je, strašno, doktor Grozoze opet posolio biskvit tortu, strašno, strašno. Mnogo dece je odrastalo uz pustolova. I zaista ste taj lik izneli na najbolji mogući način. Čak gledaju i mame i tate. Ste ponosni na pustolova? Kako nisi, to je bila divna emisija. Ne znam zašto je televizija RTS prestala sa emitovanjem to, odnosno prestala da snima to. To je bilo zadovoljstvo i za kamermane, za osoblje tu. Čak su se skupljali klinci da slušaju to dok se smo snimali. Da. I mislim da smo snimili oko, možda je to razlog bio, ja mislim da smo snimili oko 400 tih emisija. Tih malih priča koje je pisao gospodin Vlada Andrić. I izmišljali usput, naravno, na snimanju. Znači, bilo je improvizacije. Koliko dozvoljavate sebi i koliko ste dobar improvizator na snimanju? Na snimanju, da, zato što imam tu slobodu jer mogu da tražim da se snimim ponovo. Mm-hmm. Ali u pozorištu nisam improvizator. Televizija ima tu taj komfor opet da ti možeš da kažeš, dobro, odigrao sam ovo, ali ne sviđa mi se, nešto ne valja. Izbriši to i idemo ponovo. Ima taj, tu dozu komfora. U pozorištu toga nema. Na filmu toga ima, ali u pozorištu zaista nema. To je prostor koji pozorište glumcu ne dozvoljava. I sama ta činjenica da je u pozorištu jedna odigrana stvar neponovljiva čini pozorište verovatno izuzetnim i čini ga vas, gledaoce, čini povlašćenim jer ne možete nikad više videti to baš što ste videli večeras. Obično veče, vaša monodrama imali tu autobiografskih momenta? Ne, to je priča. Obično veče, priče za laku noć, u stvari za laku noć. Ja ne znam, možda ste gledali tu verziju, pošto se menjaju verzije te obične večeri, u osnovu ne bi zato trajalo 20 godina.
Ima jedna priča koju sam je pričao na početku. Ako sam pričao, vi me pomenite, pa neću da je ponavljam. Pričao sam da imam u kući jednu sobu sa ogledalom u kojoj nema probaj. Ja sam voleo od uvek da sedim tu ispred tog ogledala, upalim cigaretu i pravim kolutove, tako šare neki po vazduhu od dima. A onda sam godinama uspevao da sebi napravim i brko od dima. Pa zuluf, šedo se na maskiru, tako. Onda sam uspevao i da se obučem od dima. Sve od dima, samo od dima. I sad, kada nema vetra, ja siđem u park, upalim cigaretu i počnem da pravim šare od dima. Skupi se i deca i matori i gledaju to. Smeju se, uživaju to. I kada dune vetar, to sve razveje i posle toga ja ne mogu da ih ubedim da ja nisam ništa pričao. Da su to bile samo šare. I ova predstava, tako sam govorio, napravljena je od dima i trajaće do prve promaje. I da završimo naš razgovor, predani ste svom zanatu glumačkom, izgarate, pretpostavljam, i pred kamerama i na sceni. I to je sigurno dovelo do toga da ste se razboleli i da ste imali operaciju na srcu. Kako se nosite sa svojom bolešću? Niti sam se razboleo, niti sam imao operaciju na srcu. Imao sam intervenciju koja bi mogla da bude podvedena pod ambulantno. Znači, nisam se razboleo i nisam imao nikakvu intervenciju. To je intervencija ambulantnog tipa. Sreće da sam došao na vreme. Ovdje malo nagrodno stavu u medijima, kao i obično. Ali ovdje imam informaciju. Nije obično, ali to zavisi od lista. Pa ako neki list smatra da bi to imalo prođu kod ovoga, pošto je u pitanju tržišna ekonomija, tako to se tako računa, onda svaka vest je super ako preoda list, to je dovoljno. Kako reagujete onda na takve stvari kada pročitate neku neistinu u listu o sebi? Sada, kako ste reagovali dok ste bili mlađi? Da li vam je to smetalo? Dok sam bio mlađi, bila je neka druga vrsta štampe. Štampa je bila druga i to što se sada zove slobode štampe, što smo uzeli iz drugih zemalja koje su sada upravo propadaju jedna za drugom, to se ispostavilo da je praktično oslobođeni lični bezobrazluk urednika ili novinara. Ona svinjarija zbog koje se nekada, od kada se ja bio mlad, išlo u zatvor sa pravom, punim pravom, zato što nisam imao pravo da se okaljam jer vi to posle toga ne možete da operete. To je sada postalo tržišno vrlo zanimljivo, vrlo interesantno. Vi sad nemate imati ove nesretnike na estradi koji ne kriju ni svoje polne odnose, to je čak i to što se u krajnjoj liniji pasa ipak skloni malo sa strane. I psi su postali stidljivi u odnosu na... Vi razumete, to ima reakciju u uzvratu i povratu. Tako da mi u moralnom smislu u svakom slučaju gubimo bitku pred ovim. Nama čak ni momci više nisu nevini, izbušene su im uši i nosi. I samo za kraj, vaš životni moto, šta vas vodi kroz život, kroz jedan dan? Nemam to. To bi trebala da bude jedna rečenica, sublimat. Sublimat koji bi trebalo da bude vodilja kroz sve. Pa da sam ja taj sublimat imao, to bi značilo da vi tražite esenciju moga života. Pa to nisam otkrio ni ja. Ja ne znam. Mene više prate srećni događaj. Slučaj. A ja taj slučaj često pripisujem religiji, pa onda na taj način tumačim i svoje uspehe i svoje neuspehe.
što je krajnje primitivno i potpuno neadekvatno ovoj brzini života koja živimo danas. Divni ste, ja zaista ne znam šta da kažem. Hvala vam. Hvala puno na ovom razgovoru. Očekivao sam da ćete me poljubiti, ali sad navikao sam da gubim. Pa mogu da vas poljubim. Hvala. Hvala vam.